dođem ovde, gledala i vidim iza kamera sedi neka slatka devojčica. Ja dođem, pitam i ko si ti? Ona kaže, ja sam Lena, imam 4 godine. Rekao, hoćeš sa mnom da ideš ovde da se zajedno snimamo? Kaže, hoću. Ko si ti? Lena. Odakle ti ovde iza kamera? Pa tu je mama bila i ja. A zašto ste vi tu došle? Došle smo da gledam. Ti se dopada praktična žena? Jo, i onda ja odlučim da stavim Lenu ovde pored sebe, ali može? Da. Ajde, hoćeš da budeš moj pomoćnik? Da. Tako, sedi ovde. Jel ti gledaš stalno praktičnu ženu? Da. Kaže mi tvoja mama, puštaš po ceo dan. Da. Ti ćeš biti onda jedna mala ovde praktična žena, da mi pomogneš da pokažemo neke trikove šta možemo da uradimo sa flašama plastičnim. Kad popijemo neke sokove ili ako nam ostane, šta možemo da uradimo, može? Da. Hajde. Ideš ti u vrtić? Ne. Ne. Mu što te briga, gledaš praktičnu ženu, pa to ti je zabavnije, mada. Evo ovako, vidim. Ovde imamo neke perlice, a to može biti bilo šta. I kada hoćemo da stavimo te neke perlice ili nešto, neke minđuše ili prstenje, na primjer, u neku kuticu, možemo sami da je napravimo od plastičnih flaša koje nam više ne trebaju. Bolje nego da ih bacimo. Evo ovako. Uzmemo ovaj nožić, skalper, i onda ovaj gornji deo, evo pogledajte dobro svi, i sečemo ovako. I sada ne bi ja to sekla, pošto će to trajati. Prilično je tvrdo, zato pazite. Ovo nikako, naravno, deca ne bi trebalo da rade, već samo veliki. I sečemo ovaj, to sad traje, gornji deo flaše i još jedan isti takav. Zajedno sa čepom. Čep nemojte da bacate. Tako da, evo, to otprilike ovako izgleda i drugi isto tako. Zatim uzmemo šmirglo papir, to sam već uradila, i dobro ovo išmirglamo. A zašto? Zato da bi moglo lepo da se zalepi jedno na drugo. Odnosno ovako. I evo, uzmemo lepak, i to sad samo pažljivo radite, i stavljajte ovde u krug, ovako, skroz. To će biti perlice. Pa neće zlato biti perlice, nego će biti kutica za perlice ili za prstenje ili za nešto. Stavite ovo jedno na drugo, ovako. Stisnete, sačekate da se osuši i onda možemo lepo da zatvorimo s jedne strane i da zatvorimo s druge strane. I pošto ovo još nije skroz suvo, nije se osušilo, ja ću da uzem ovu jednu koju sam već napravila i koja je suva, vidiš? I vidi sad kakvu imamo kuticu. Otvorimo, evo mogu ovde kod tebe, otvorimo i sada možeš u nju da stavljaš perlice. Hoćeš ti? Da. Tako, a mogu ja svoje prstenje da stavim i tako da čuvam? Imam kutljicu za svoje stvari i ti za svoje. Može? Da. Eto, tako. A možemo i minđušice, šta god hoćemo. I tako kad si stavila unutra. Opa, ajde jedna. Zatvorimo. I evo, imamo kuticu. Eto, tako stavite dalje. Dok ja pokazujem sledeći trik. Šta možemo još da uradimo sa nekom plastičnom flašom? Naime, kada pada kiša, pa imamo kišobran koji je mokar, pa sad ako ga stavimo negde, on se cedi, a naročito ako idemo u kola, tamo tek nemamo gde da ga stavimo, i u kući potpuno je sve jedno, trebalo bi negde da se ne cedi. Evo ovako, uzmemo plastičnu flašu i nema veze što je palo, nemoj da briniš. I zasečemo, hopla hop, ovaj donji deo nam ne treba. Zatim probušimo dve rupice ovde pri vrhu. Pazite samo kad to radite i naravno ovo ne bi trebalo nikako deca, samo veliki da rade. S jedne strane i isto tako i sa druge strane. I kada smo probušili, uzmemo neki konopac, provučemo s jedne strane. Zagrešila sam ja. Jesi li, sada zatvori zlato. I sa druge strane. Tako. Zavežemo ovde. Opa. Zavežemo s druge strane. Malo čvršće, naravno, ali sad kad pokazujemo dovoljno i ovako. Pridrži mi sada ovo, Lenu. Tako gore. I sada imamo mokar kišobran, došli smo. A, i hoćemo negde da ga stavimo, na primjer ako u kolima, to je lako da zakačite na onaj naslon za glavu pozadi i onda, hopa, mokar kišobran unutra i on nam tako stoji. Slatko? Da.
To je za kišobran. Ja sam ja završila. Ti si i ovo završila, stavit ćemo ovdje pored, mada je to tvoje, može? Da. I ovo je najslađe, ako želimo da napravimo kuticu za poklon, na primjer, od ovih plastičnih flaša. Evo kako radimo. Srednji deo bilo koje flaše, dakle ovaj gdje je najravnije u stvari, jer ovo sve drugo je inače na svim flašama udubljeno, opet isečemo. Tako. I s druge strane. Evo ga. Otišlo. I sad pogledajte. Na pola. I dobro, pomozi mi ovdje ovako da se stisne ovi krajevi ovako, da napravimo ivice. Tako. Pa kad smo napravili tu ivice, onda, pusti sad jedno, ovako na pola. Pa sad na drugu stranu ivice. Tako. I sada dobijemo, opa, ovakav oblik. I sad ćemo napraviti kocku. Evo, ovdje imamo još toga. I onda ovako. Uzmemo nešto što želimo da zapakujemo. Naprimjer, može ovo srce. Da. Ili bombone. Ili smo nekom nešto slatko kupili. Uzmemo jednu ovu od flaše, kockicu. Stavimo ovdje unutra ovo sve ovako. I samo na drugu stranu ovako provučemo. I zatvorimo. I vidi kako slatku kuticu imamo za poklon. Jel medeno? Da. Eto. Znaš šta? Evo, tebi poklanjam i ovo srce i ovu kuticu i ovo da imaš za perlice ili za prstenje minđuše. Može? Da. A ja ću ovaj kišobran, pošto ja često nosim kišobran, pa da mi ne bi bio mokro u kolima. Može tako? Da.